Ovo je jedan od projekata koje je Centar za razvoj i obrazovanje Planeta u saradnji sa dnevnim boravkom pri osnovnoj školi Vuk Karadžić realizuje, kroz koji žele da uključe osobe sa smetnjama u razvoju u preduzetničke aktivnosti. Kroz ove aktivnosti pripremamo naše mlade, obučavamo da jednog dana, ako se bude mogla realizovati ta naša vizija, ih zaposlimo u toj košnici, da oni tu rade i da ostvaruju neki lični dohodak. Učestvuje ukupno 6 korisnika dnevnog boravka u ovom projektu i za njih je ovo od jako velikog značaja. Jednostavno jača njihovo samopouzdanje.